A šta ćeš ako ti ovo dete zatrudni? Ništa, vodit ću da... Kako ti to je to ne? Šta kako? Pa ne želim dete. Pa što si to radio? Zato što me molila. Razdana, čoče, molila te neka osoba koju znaš tri nedelje. Molila me, i šta ću, šta? Imam prava da dođeš, vodiš me, pa šta da radim? Ne, ništa, kak je to vezi, molila me. Varao me i ovaj, ova dana, nisam te spopadala me da to radi. Nisam ni uradio. Pa si ti toliki, ja tebe nasmetam za nekako da te devika moli da praviš dete, da vi ti napraviš dete. Ne. Nije me mola pravim dete, molila da to uradim. Neću preći, da li je moguće. Da, a šta pa pričamo ti? Ne. Ali to moramo da pričamo, Zvezdan, ja sam to sve gledala, mislim, ti meni si... Dobro, pričam to. Pa zato što sam ja to videla i ne mora da ti bude sada neprijatno. Nije nego što mora kad znam, kad znaš. Jer ako ti nešto... Šta? Anđela?